našim dragim gostima iz Sarajeva. U pitanju je srednja škola za saobraćaj i komunikacija. To je druga razmjena u okviru projekta Super Schools. Mi smo učesnici partnerske škole, naše tehničke škole i njihova srednja škola iz Sarajeva. U toj prvoj razmjeni mi smo posjetili Sarajevo, upoznali smo taj divni grad, njihovu kulturu, istoriju, tradiciju. U ovoj drugoj razmjeni oni upoznaju naš grad, naše znamenitosti, običaje, tradiciju. Cele nedelje smo imali aktivnosti, radionice, obilaske, tako da su zaista i djeca uživala u druženju. Također bih da kažem da ovakav vid neformalne edukacije, obrazovanja, zaista znači mladim ljudima i to vršnjačko učenje. Oni zaista uživaju da na taj način stiču nova znanja, a naravno i mi, profesori, provodeći vreme sa njima, učimo dosta toga, usavršavamo i svoje veštine i kompetencije i nekako svi zajedno postajemo bolji ljudi. Trenutno su sa nama i udruženje za pomoć MNRL, tako da i sa njima smo se često družili u toku cijele ove nedelje i vidim da je to zaista na obostrano zadovoljstvo i naše deci i njihovih korisnika. Završetkom ove druge razmene završila se projekat, na kraju nam ostaje taj administrativni deo posla, ta završna evaluacija i to je to, samo što se ja zaista nadam da ćemo mi ovo druženje nastaviti, da li u okviru projekta ili privatno svakako, ali zaista smo nekako, pored toga što smo imali taj profesionalni deo, mi smo se i privatno jako lepo družili i želja nam je zaista da se to nastavi. Zahvalila bih se Regionalnoj kancelariji za saradnju mladih, što nam je pružio mogućnost da učestvujemo u ovom projektu, jer bez njihovog pokroviteljstva ništa od ovoga se ne bi moglo realizovati. Naravno da je plan tehničke škole da nastavi saradnju i sa realizacijom projekata i Super Schools i šta god sledeće nam bude spremio Rajko, tako da zaista se radujemo nastavku saradnje.